tada dogodilo? U staroj vodenici pored šume živeli su lepo deda Triša i mačak Toša. A onda se jednoga dana sve preokrenulo. Da li vas zanima šta je dalje bilo? Deda Trišo, dobri moj, molim tebe, mačak tvoj, uloji mi jednog miša zlatnika. Rođeni moj, ne budali, hranio sam te kad si bio mali. Sada si došao, veliki mačak, i moraš čim sunce zračak, i za brega se pomoli, i da se budiš i da loviš. U našoj staroj vodenici mrvi kao u košnici, samo što nema pčela, već miševa iz tri sela. Neka deda mili rode, nek miše i kolo vode. Biće lakše tebi, deda, da ih voliš sve od reda. Moj debeli, lenji Tošo, da si odmah tamo pošao, da uloviš ručak sebi, da batine dobio ne bi. Pokrenut se ja ne mogu, miš mi je pojel. Dok sam ja juče spavo, on je po kući haro. Sram te bilo, mačku lenji, pomeraj se i pokreni. Ako nećeš miše me loviti, moraš nešto drugo zgotoviti. Napravi deda, pogaču jednu, veliku mirisnu rumenu, da poruča tvoj miljeni. To je mačak sam u tebi. Neću ni to, moj medeni, dojadilo sad je meni. Da lenštinu izdržavam, neradnika podržavam. Kajaću se, bila Triša, i plakaćeš kao tiša. Kad od kuće odem ja, kao duke da se znam. Ostaje onda, deda, zbogom, neću više biti slovo. Mačak otišao u hajduke. Usput je sreo dve ptičice, dve šumske drugarice. Puta. Zvonite se, ptice moje. Da vidimo hajduk ko je. Neće deda da me slušaj, volit će ga zato duša. To je Toša, lenji mačak. Krenuo na put dugačak. Toša, Toša, pupo lenja. Od lutanja vajde nema. Prešao si put dugačak. A ostao samo mačak. Beži tamo, ptice jedna. Šuma mi je druga kuća. Ako budeš nastavila, uhvatit će tebe žućica. Oho, oho, vidi, vidi, sada to, vidi se, vidi, ajde ko je, sve ptice se mene boje, šuma je velika naša, ja ću biti karambaša. Tako mačak ode dalje. Odjednom pred njega iskočiše dva čudna šumska stvorenja. Ko je to? Shut it!
obratio, na pravu si adresu svratio. Ja sam Hajduk i moja družina, lopovi smo stari od davnina. Jazavci su daleko čuveni, a posebno sada sa jeseni. Kukuruza ima na sve strane, žut je, lep je i nema mu mane. Baš sam srećan što sam vas sreo, što sam ovu priču započeo. Nego Jazo, slušaj stvari neke. Ja sam došao sa one strane reke. Običaj stari uvek bio da se jedan drugom predstavimo. Živio sam ja sa Trišom dedom, on me zvao svojim čedom. Vodenica kuća nam je bila, a ja sam ti bio prava sila. Deda me za savjet pitao i ručak mi svaki dan spremao. Deda sada poslušnost odbija, draža mi je Hajdučka bratija. U redu je moj brkati Tošo, što si k nama ti u šumu došao. Ne plaće sada deda Triša, ne kroni suze kao kiša. Nego Tošo sa velikim očima, kako stojiš sa ljutim psima. Ako njima rođak možda ti nisi za našu družinu, onda nisi. Ma šta pričaš? Ja sam Češarenin, rođak psima, o kuku lele. Matki psi, koji vrapci znajući da djeti nisu pravi. To je dobro, diko naša, bit ćeš odmah harambaša. I dobro je da smo se sreli, da smo ovu priču započeli. Bojiš li se harambašom, onog zmaja što je zašao na srednjive kukuruza pa jezike svoje pušta? Nije jasno, zmaj, to je vatra znaj i najbolji drug je meni, reko zime i jesu. Ne ustraši, ti si Tošo, hajde sada čekamo. Oh, oh, šta radite vi tu, ne gradite moj kukuruz? Oh, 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 nego reci ko si sada ti, možda ću te u kuću pustiti. Deda dragi, to sam ja, Toša mačak Delija. Vodenica sada drema, za lopove mesta nema. Idi traži ti jataka, ne hoćaj za moja vrata. Nemoj deda biti traka, pusti me šoru vlada. Običava moj djenica, promijenit ću jedno. Više li ću moliti i vodenicu čistiti, slušat ću te polazom svaku noć svaki dan. Ako je tako dragi Toša, dobro mi je u kuću došlo, od sad moraš slušati, šta stari? Dobri ti